Ansambl narodnih igara i pesama Srbije Kolo osnovan je 15. maja 1948. godine i tokom 70 godina postojanja nastupao je u najprestižnijim svetskim dvoranama i gradovima na svim kontinentima. 70. jubilarnu sezonu ansambl obeležava serijom koncerata pod nazivom Kolo 70 – budućnost tradicije. Su obeležili i u Obrenovcu, gde uvek rado nastupaju. Na prvo mesto naravno zbog publike, ali na drugo mesto ništa manje važno zbog ovih stvarno fantastičnih uslova ovde. Vrlo je retko u Srbiji naći ovako sjajne uslove za umetnost narodne igre, pesme i muzike, ne samo zato što je scena zaista sjajna, već i sve oko scene. Publika često nema u vidu sve to što je potrebno za nas kako bismo izveli koncert koji oni tako dođu, gledaju, uživaju i što je sve potrebno iza scene da bude, da omogućimo umetnicima da bi oni to uradili na pravi način, tako da ovde zaista u Obrenovcu su uslovi sjajni, mi ovde zaista volimo da dođemo, pogotovo pred neke velike koncerte kao što je sada, pred jubilarne 70. rođendan, došli smo eto ovde da u stvari napravimo zajedno sa vama jednu generalnu probu. Uoči jubileja u Kolu je došlo do brojnih novina. Reč je o novoj umetničkoj, produkcionoj i režijskoj koncepciji. Međutim, to sada već nekako traje celu sezonu. Mi smo celu ovu sezonu posvetili tom obržavanju jubileja, tako da je ovo sad nama, ovaj koncert za dan Kola je u stvari jedan u nizu, jer svaki nam je bio podjednako važan, pa i ovaj večeras. Tako da se za svaki smo se nekako spremali posebno i ono što jeste važno je da smo nekako napravili taj kontinuitet cele te jubilarne sezone. Mi kao i sve umetničke kuće živimo po sezonama, za razliku od ostalih normalnih ljudi koji žive po kalendarskim godinama, tako da smo mi prošle godine u septembru već otvorili našu jubilarnu sezonu, evo sada se polako približavamo kraju, međutim ipak će ova cijela godina biti tako nekako obeležena. Posetioci su u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac pred koncert mogli da pogledaju i izložbu fotografija. Su fotografije naše Jelene Janković i za ovaj jubilej smo spremili, u stvari izdajemo fotomonografiju njenih fotografija koje smo radili zajedno s njom za ove 4 godine koliko ona s nama, i to je jedna od stvari koje smo spremili kao jedno iznenađenje i vaša publika će imati priliku već od 15. da mogućnost da kupi tu fotomonografiju koja je sad izašla iz štampe, vrlo smo uzbuđeni. Fotomonografija je nekako osmišljena kao mi 70 godina kasnije, vrlo smo ponosni na to što smo uradili i mislim da predstavlja ansambl Kolo na potpuno jedan novi način, kroz jednu drugu umetnost, kroz umetnost fotografije. Već 70 godina Kolo na visokom umetničkom nivou čuva i neguje našu tradicionalnu umetnost kroz igru, pesmu, muziku. Međutim, misija i vizija ovog ansambla je mnogo veća, da spoji sve ono što se menja sa onim što treba da ostane isto.